Podno Mumulja u specijalnom rezervatu prirode Jerma u selu Vlasti održan je prvi Jerma Art Festival. Održane su projekcije filmova, domaćih i inostranih. Nastupili su izvođači klasične i tradicionalne muzike, a goste festivala zabavljali su i DJ-evi. Prvo večer smo počeli sa internacionalnom premijerom filma My Cat, Tanasisa Tatavlajsa. Nakon toga, pošto je taj film zapravo rembetiko muzičaru, Grci su svirali rembetiko muziku. Imali smo, da, DJ set Mangulica, to jest nije ni DJ set, nego je live set Mangulica FM. Druge večeri smo počeli sa našim lokalnim umetnikom Mišom Jovanovićem u pratnji Darinke Paunović i sa njima je bio Nebojša Bugarski, koji je takođe poreklom iz sela Vlasi. Nakon toga smo imali Acu Vasova. Posle toga je bio film Prizvan i pozvan Luke Papića i Srđe Vuča. Luka Papić je inače i Mangulica FM koji je nastupao prvo veče. Nakon njih smo imali Baneta Jovančevića ili izvođačko ime Kir sa kao live elektronskom muzikom, znači nije samo DJ set nego uživo sviranje modularnih sintesajzera. Nakon toga smo imali DJ set Jelene Martinović. Eto, drugo veče i treće veče smo na kanjonu, to jest na Vidikovcu, Ravni kamen, ulična Džukela je svirala akustični set na gitaru. Posle toga film Playing Man Matijaža Ivanišina. Nakon toga su nastupali DJ-evi Tadi i Matej Rusmir. Za posetioce je bio obezbeđen kamp prostora, na raspolaganju su bila i seoska turistička domaćinstva. Meni je koncept sam genijalan, čuo sam preko prijatelja, došli smo iz Niša. Generalno je prvi dan kako smo sada došli, juče nismo bili, oduševljeni smo konceptom. Došli smo prekjuče kolima i napravili smo šator u glavnoj kamp zoni i super, mislim, išli smo da se kupamo, da uživamo u programu, sve je super, stvarno. Jeste znali da ima Jerman? Znali smo, da, jedan od glavnih organizatora, Srki, nas je pozvao. Jer vam ok je ovde. Ma super je, stvarno. I priroda i sve. Lepo je. Odakle ste? Iz Beograda smo. Pa da. Mnogo dobro. Mnogo lepo, kamo Bože, svake godine da nastave tako da rade. I mladi što više da se skupljaju, malo doživi ovo selo. Jeste vi baš iz sela Vlasi? Da, rođena sam od tu. Iz Niša sam. U Nišu živim. Šta je ono što je najlepše na ovom festivalu? Pa meni se sve dopada. Umladina. I omladina, i program, i gosti iz Grčke, i sve. Sve je lepo. Stenama i kanjonom Jerme odjekivao je bariton prvaka opere Miodraga Jovanovića. Čuli su se zvuci instrumentaliste Aleksandra Vasova i brojnih umetnika, koji su posetiocima pružili nesvakidašnji doživljaj na otvorenoj sceni. Pa najveći utisak je i priroda i ljudi. Ne mogu da razdvojim, pošto su ljudi koji su odavde deo ove predivne prirode i oni su tako neposredni i topli i gostoljubivi. Ja sam pre svega vlaški zet, prema tome ovo je za mene druga otačbina, a možda čak i prva, đavo će ga znati. Ali da vam kažem, svaka scena, ne postoje prestižne i svetske scene i manje scene. Za odgovornog umetnika svaka scena je scena koja ima podjednako veliku i tešku, da kažem, zahtevnost i težinu. Znači, odgovornost, moj stres unutrašnji, takozvana trema, neko to zove treme, je isti, da li je pevao ovde u Vlasi ili ne znam gde, negde u Evropi, jer je to pre svega odgovornost prema sopstvenom poslu i težnja da se onima koji vas slušaju, bez obzira koliko su oni u ovom smislu naviknuti, edukovani, ovo donesete najbolje moguće, pa i možda da ih i zainteresujete za nešto što nisu imali prilike da čuju. Pa zadovoljan sam, prvo što je to u pitanju jedan veliki pionirski poduhvat naših meštana, naših sugrađana iz sela Vlasi, i što je to jednostavno vrlo specijalan ambijent koji imamo ovde pored reke Jerme i s pogledom na okolna brda, tako da sam vrlo specijalno, vrlo poseban, jedan poseban osjećaj. Sve je toliko lepo da je nestvarno, a mesto je bajkovito.
tako da nadam se da će od sad pa iz godine u godinu sve veće i sve lepše da bude. Organizacija, ja sam zadovoljan, možda sam skromana, možda i odlična organizacija, u svakom slučaju sve je toliko dobro da želim svima da se super provedemo, da razmenimo energiju, to što je najbitnije za jednog muzičara. Tako je koncipiran bar ovaj deo koji ja sviram, da bude interaktivan sa publikom, da, jer moje onako ono što sam sebi dao za zadatak kad sam krenuo, to je da približim tradicionalnu muziku ljudima. Svi su ljudi otvoreni za lepu tradicionalnu pesmu, da se približimo i svojim korenima, jer drugi ljudi na svetu to izuzetno vrednuju i dive se tome, zašto ne bismo i mi bili svesni da pored vrhunskih sportista i naučnika imamo jedno divno nasleđe koje treba da čuvamo. Prvi put sam u ovim krajevima i baš sam se radovao što ću doći ovde i baš mi je nadmašilo očekivanja koja su mi bila velika, ali po ceo dan jedemo neku finu hranu, idemo po pećinama i kupamo se i nisam dugo bio na lepšem festivalu, ajde tako da kažem. Film je Prizvan i pozvan, to je dokumentarni film o prvim višestranačkim izborima ikad u Srbiji 1990. godine, ali ispričan kroz vizuru te izgubljene arhive i kroz vizuru pet outsidera koji su bili na tim izborima, kažem, marginalci, ali definitivno im ne manjka karaktera jega i taj istorijski trenutak gledamo kroz njihovu vizuru, pomalo ovako egomanijačku i šaljivu, ali to je neka svojevrsna horror komedija. Uz dobru hranu domaćina, festivala i meštana neizostavno je bilo popiti kvalitetno vino. Za to se potrudila pirotska vinarija Savić. Za samu vinariju je veoma važno zato što je sve to lokalno, sve se to organizuje tu u opštini Pirot. Prosto tu smo da podržimo sva ovakva lepa dešavanja gde su dobri ljudi, dobro okupljanje, dobra muzika, dobre predstave. Prosto uživamo u tome. Čime se večera sve predstavljate, šta sve imate u vašoj ponudi? Imamo od belih sorti tamjaniku, imamo suvinjoni, imamo rizling, imamo roze u dva oblika, jedan običan i jedan barik. Nažalost, crveno nemamo jer smo sve prodali pre neki dan, tako da čeka odležavanje da dođe do flaširanja još neko vreme. Jermart festival podržao je grad Pirot, javno preduzeće Komunalac i turistička organizacija Pirota. Organizovala ga je neformalna grupa Jerma uz podršku EU Resurs centra za civilno društvo u Srbiji u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom i organizacijom Eneka iz Niša. Puni utisaka sa Jerme su otišli posetioci, umetnici. Ostaju samo meštani koji željno iščekuju još jedan festival, još jedno druženje, uz dobre zvuke i ljude raširenih ruku.